Nalazimo se u Sinseju, naravno, i pogledajte obavezno ovaj video do kraja, jer možda će vas iznenaditi ponuda. Ova prva majica, kako ste videli, nema cenu. Evo je ova majica isto odlična. Otprilike su im verovatno to neke cene. Dakle, prikazujem vam ono što se meni dopalo ovde. 899, što recimo nije toliko skupo, a može vam biti onako lepo za novogodišnju najluđu noć. Ostanite sa mnom do kraja, vidjet ćete mnogo zanimljivih stvari. Ja vam pokazujem šta se meni ovde najviše dopalo i šta bih ja možda obukla za novogodišnju noć. 1199. Ovako ja prolazim kroz ove, tako da kažem, redove, evo, i zaustavljam se, znači, tamo gde ima više nekih novogodišnjih stvari. Ovo je odlično, to mogu da potpišem. Mnogo dobro izgleda onako i malo skuplje. Ima, vidite, i ove nitne, odlično je, ovo preporučujem, ovo mi se jako dopada. Sad ćete vidjeti cenu. 1999. Mislim da to nije neka velika cena za ovo. Može se nositi i nekoliko puta, tako da vrlo je lepo. Dakle, ostanite sa mnom još jednom da vas podsjetim do kraja. Vidjet ćete mnogo zanimljivih stvari i pretplatite se na moj kanal ukoliko niste pretplaćeni. Ovo je neka klasika, znači koji vole ovaj print, 1699, nije lično moj izbor, ali evo odlučila sam da prikažem i ovo jer smatram da se ovo dosta nosi ove sezone, ovaj print, tako da eto i neke klasičnije možda varijante vama za predlog ukoliko vam se tako nešto dopada. 1999. Ovo mislim da bi mnogo lepše izgledalo, da je ispeglano, da može da se onako proba. Mislim da je potpuno drugačije na nekom drugom. 1499 nije baš moj izbor, ali smatram da nije loše kad se ispegla i kad se sve to sredi. Neka klasika. Ovo je isto u nekoj toj novogodišnjoj sjajnoj, tako da kažem, varijanti i simpatično. Ništa specijalno, ali simpatično. Mislim i cena je skroz korektna, 1199. Materijal nije toliko loš, ok je materijal. Ovo mi se sviđa. 1499. Može se nositi na neke različite načine. Dakle, pokazujem vam većinom ono što mi se sviđa i što bih možda ja obukla ili ponela za tu novogodišnju noć. Ovo znate da je već nekoliko godina moderno, te kao kožne pantalone, 1699. Malo je boja onako drugačija, pa sam eto izabrala da vam pokažem. Ovo mi se sviđa jako, ovo mi je jedan od favorita. Ovo je neka suknja, mini, a sad ćete vidjeti i dole. Jako je lepa uživo. Vidjet ćete šta sa njom ide. Ovo je isto druga suknja koja je vrlo slična ovoj. Cene su 1499. Imate neke cirkone, u tome je neka razlika, nije prevelika razlika. Jako su lepe. Sad ću vam pokazati i ovu suknju. Znači ima dosta nekih pantalona na ovaj fazon, ove duže suknje i isto odlično za novogodišnju noć, 1499. Ove baletanke su jako lepe. Znači ko voli ravno i ko želi da bude u ravnom ili mora da bude u ravnom te noći, 1499, jako je lepo. Ovde je više nekih haljina, ne zamerite, ne mogu baš da sve izvučem jer su jedna uz drugu. Ovo je neka klasičnija varijanta, možda i nije moj izbor, ali ok, 1699,
neka lagana onako varijanta. Sad ova mnogo bolje izgleda. Mnogo je zanimljiviji kroj. Vidite koliko mogu da izvučem to. Ova izgleda baš dobro. Sad ćete vidjeti cenu. 1499. Ovo je stvarno jeftino. Za novogodišnju noć će da dobijete haljinu za 1500 dinara, a verujte mi da jako lepo izgleda. Ovo je jako teško izvući i haljine su jedna uz drugu, tako da ono što mogu da vam pokažem, ja ću vam pokazati zbog kamere. 1699. Ostanite sa mnom do kraja, ima još puno toga. Pretplatite se, lajkujte ovaj video. Ovo mi je odlično, ovo mi se jako dopada. Mnogo je dobro. 2299. To je neki onako kroj koji je onako klasičan pada, jako je lepo. Ukoliko ne želite naravno nešto usko, ova haljina je odlična, znači ona izgleda kao haljina, može biti i kao neka tunika. Ova košulja je jako svečana isto, ukoliko ne želite haljine, 1499. Ove pantalone, mislim da sam vam već jednom pokazivala, vrlo slične, skroz su lepe, ukoliko nešto uklopite gore jednostavnije, 1699. Ima znači više tih sjajnih pantalona, tako da kažem, različitih modela i jako su im lepe. Cene su skroz korektne, vidite da je sve negde oko 1500 dinara. Ovo nije baš moj izbor, ovo je nešto klasičnije. 1690 čini mi se. Evo, ovo mnogo dobro izgleda uživo. Kao i materijal je lep. Kao one haljine, ne znam, 60-ih, 70-ih. Jako lepo izgleda. Imate u crnoj boji, u bordo boji. 1499. Eto, i to isto preporučujem. Ko volite klasičnije stvari, ovo i ne baš. Iskreno, ovo sam onako samo htjela da vam pokažem šta je još tu. Nekako mi se ne dopada materijal, previše veštački. Znači, malo pre ona haljina, ona crvena bordo. Ona je moja preporuka. Ovo je, vidite, čak i skuplja.